sutra film će doživjeti svoju premijeru, film Inkubator, mladi ljudi sa opštine Stari grad. Hajde da vidimo na koji način to mlad svet razmišlja, da prosto ne budemo u tim stereotipima i predrasudama kakva je to sad generacija. Kroz ovaj film ćete biti u prilici sutra i da ih upoznate, a rediteljka ovog komada je upravo večeras ovde sa nama. Ja ne želim svoju državu da poredim sa nekom drugom državom, jer moja država je kakva jeste i bit će kakva treba da bude, kakva mi budemo napravili, a ne da se mi ugledamo na neku tamo Ameriku ili na neku tamo Englesku. Treba bi da li u Salzburg ili u Berlin da idemo, da pominje si Berlin. Berlin je jako dobar, ali za Berlin ja nemam pare, brate. Dakle, meni 7.000 evra, brate. Znaš, ako, mislim, ajde sad dobijem tu stipendiju, uštekam od toga. Ako hoće mi da, ja gledam sa kevom koji bubreg da proda, brate. Enterije kada se radi prelepo izgleda, nameštaj i stvarno obožavam s njim da se igram, tako reći. Kad uradiš nešto u drvetu, stvarno je nešto sasvim drugo. Kada pogledaš, osjećaš da je to nešto prijatno, nije bez veze. Kome nije stalo do grada, on pravi ta sranja. Ja smatram da taki ljudi ne treba da budu u centru grada, ne treba da žive u ovom Beogradu, nego treba da odu tamo dok su došli i da tamo može sve da radi. U maturi pa to je jedno posebno veče, malo druženja s drugarima, malo foliranja, ali dobro. Jedan dan će se svi voleti. Mislim da ima dosta ljudi koji zavide jedni drugi. Problem je između devojaka, između droge, alkohola. Naprimjer, neko ode u zatvor, pa ja, naprimjer, snimim neku ribu, pa je poludi, pa on kad izađe, pa nastane challenge između mene i njega, pa jedna ekipa se odvoji za mene i druga za njega, razumiješ. Šta ćemo? Da idemo u školu. Studiramo nešto, brate. Vidjet ćemo. Pisujemo nešto, da se bavimo. Pa da budemo mladi biznismeni. Je fora sad sve tajne da se otkrije. Pa svi da budu kao mi. Pa ne može, brate. I don't care what you think of me. What matters is the way I think of you. Doesn't matter how you feel for me. Don't wanna waste my time with you. Dobro, Ana Danilović, zamenik predsjednika opštine Stari grad. Dobroveče, hvala vam što ste tu. I Vasja Stanković, izvini, nekako sam te zamislila zbog ovog Vasja, kao da je rediteljka, u stvari je reditelj u pitanju. Dobroveče, hvala što ste tu. Hajde da pokušamo da zaboravimo da nam je hladno. Pretpostavljam da vi negde u procesu ste bili fokusirani, sve te neke nuspojave ste zaboravili da biste što bolje uradili ovaj film. Vasja, šta te iniciralo da kreneš u ovu priču? Da li stereotipi nas već sada matoraca koje imamo kada je mlada generacija u pitanju? Nekako vrlo često te ljude nazivamo generacijom koje su odrastale 90-ih, Miloševićevom generacijom, ljudima koji su odrastali na toj nekoj kaznenoj parceli i nisu imali mogućnost izbora. Kada Evropski pokret uradi statistiku, onda shvatimo da masa ljudi zaista nije napustila prostore Srbije, da inostranstvo jedino do kog su stigli je Crna Gora. I sad kao da vidimo na koji način ti ljudi razmišljaju kuda dalje. A opet imamo naravno ljude koji su koji vole da odlaze do, ne znam, da slušaju rock'n'roll koncerte, imamo ljude koji vole da odu na Acapulco. I sve to zapravo jesu mladi ljudi. Apsolutno. Pa baš ta izolacija je bila jedna od osnovnih motivacija. Mislim, konkretno Inkubator je upravo metafora za tu neku zatvorenu sredinu. Tako da, mislim, ja nisam teo previše da se bavim tim pod kontekstom, zato što sam ipak hteo da čujem šta mladi konkretno misle o svemu tome. I baš zato što su tako raznoliki i što su tako birani, casting je dugo trajao, bio je prilično naporan. Sad ćeš da nam pričaš malo kasnije i o tom procesu, da. Poenta je bila? Poenta je bila upravo da vidimo, dakle, šta oni očekuju od sebe u buduće, šta su već, recimo, uslovno govoreći, primili od svoje domovine, porodice, prijatelja i naravno šta će se sada dalje dešavati. Ana, zbog čega je vama bilo važno da podržite ovu priču, pretpostavljam, ne znam da li sad nekim i lokacijama, generalno podrška opštine Stari grada, pretpostavljam negdje i finansijski, ali da vas je? Apsolutno. Podržali, jesu? Dobro, moram da proverim. Sve kako je trebalo, dobro. U potpunosti. Ono što nam je drago što naša kancelarija za mlade i naši koordinatori kancelarije za mlade
se isključivo bave time da... Zaledio si se vidi već, ali pravi se kao da ti nije ništa, okej, izvinjavam se. Televizijski. Televizijski, kao sve okej. Se bave time da odgovaraju na potrebe mladih, to je da slušaju njihove predloge, odabiraju najbolje, to prezentuju nama nekom opštinskom rukovodstvu i mi ulazimo u te projekte, znači isključivo na predlog koordinatora i na predlog samih mladih umetnika. Je li to vama, Ana, zaista važno ili je to buduće biračko telo pa je u tom smislu važno? To čak više nije ni buduće biračko telo. To je već sad biračko telo, dobro. Biračko telo, ja nekad zaista mislim da bi ta granica kada ljudi treba početi da glasaju mogli i da se spusti. Već su ljudi sa 18 godina dovoljno zreli, možda iz neke naše generacije koji jesu odrastali nekim možda težim vremenima, to će tek budućnost pokazati, ali ne, naravno da to nije samo zbog biračkog tela. To je zaista zbog toga jer želimo da mladima pokažemo neku alternativu, da im pružimo šansu da se čuje njihov glas. To je prvenstveno to, zato što stvarno mladi mogu dosta da nauče, a mogu dosta i nas da nauče. Ta generacija mladosti se već pomera, za nekog i 30 godina mlado, za nekog i 40 godina mlado. Ja sam u toj kategoriji. Hvala takođe. Ja stvarno mislim da se čovjek uči dok je živ i da je čovjek u stvari mlad sve dok se menja. Kakav ti je bio stav, Vasija, evo sad, negde mlad si čovjek i to kao kada su institucije u pitanju, poput naravno opštine ili neki, kao, da li tu zaista postoje ljudi koji će razumeti na pravi način kojima kad se obratiš za pomoć će biti tu negde da ti pomognu ili generalno kod mladih ljudi, što je potpuno prirodno, mlad čovjek je buntovan čovjek, generalno postoji taj neki otpor prema institucijama? Da, mislim da je taj otpor i jedan deo apsolutno proizvodi, odnosno dovodi do inspiracije u svakom slučaju, ali konkretno ja nisam imao nekih velikih problema, možda zato što sam se dobro postavio u startu i nekako sam jednostavno tome prišao prilično objektivno, otvoreno i uglavnom nisam imao stvarno nikakve probleme što se tiče, dakle, produkcije i svega ostalog. Sad, kakve će reakcije dalje biti baš što se tiče tih nekih bitnih stavova koje su mladi izložili prilično otvoreno, kao što kažem objektivno. Je ti to bilo važno? Apsolutno, da. Ili ko možda ni ne može drugačije kad je mlad svet u pitanju? Pa u stvari oni su sa 18-19 godina već toliko formirane ličnosti da je meni od početka bilo fascinantno koliko su zapravo, sprem moje generacije, mislim ja sam 84. godište, znači nije neka velika razlika, ali u svakom slučaju za samo tih 6-7 godina ja sam već bio fasciniran. A šta prepoznaješ kod njih? Šta je to drugačije odnosno na tvoje generacije? Pa, otvoreniji su, direktniji su, jednostavno su... Jučer Nikola Đorđević mi radio Tila Roš isto pričao. Tačno, apsolutno, moj prijatelj i kolega. Inače, tako da, mislim da pre svega bolje će se snaći. To je nekako zaključak, jednostavno. I ja sam, mislim, nekako i dok sam radio na filmu i kasnije kada sam ga montirao i završavao, došao baš do tog utiska da ti klinci stvarno mislim da neće imati problema. I bit će vrlo zanimljivo, naročito kad pogledate film, s obzirom da su potpuno 6 različitih karaktera, potpuno različiti životni stilovi. Gajde sad malo da mi pričaš o tom castingu, molim te, kako je to izgledalo, zašto je toliko dugo traju, kakve si ti to baš ljude tražio? Pa pravo da vam kažem, postojala je jedna osnovna, onako, sad malo je kasno, više ni mozak ne radi, u svakom slučaju postojali su neki ciljevi u startu koje sam hteo kao da zadovoljim, a to je, suština je da ti klinci stvarno imaju dobru priču ličnu, da mogu da je prezentuju jednostavno i da pre svega imaju nešto što ih stvarno onako interesuje strastveno prilično. Da, kada mi kažeš različiti stilovi, zanima me strašno da bih ja prepoznala već. Ko su ti ljudi, šta je? To je Air Max 4 s jedne strane? Apsolutno. Dobro, to već prepoznajem. Baš tako. A opet i taj dečko iz te kategorije je jedan sasvim fin mladić s kojim sam vrlo lepo sarađivao. Zaista jedinstvena priča, mislim, njegova i te njegove ekipe, to su stvarno klinci koji, ja ne znam kako bih uopšte karakterisao drugačije. A koji su drugi pravci? Postoje, na primjer, imamo jednog mladog violistu. Dobro. To jest, da, violistu. Zatim imamo jednu mladu folklorašicu. Dobro. Imamo jednog đaka generacije iz drvoarta koji je uvek u sukobu sa profesorima. Apsolutno zna šta treba, zna šta hoće. I to je otprilike to. I njegov drug iz odeljenja koji je malo povučeniji, ali koji isto tako... Ana, jesi imala priliku da pogledaš film? Da, imala sam priliku da pogledam film. Meni se naravno veoma dopada uopšte ceo taj pogled, to jest njegov koncept. Ono što mi se najviše dopalo jeste u stvari svaka individua, znači svaka posebna priča sa
mnogi ljudi mogu da se identifikuju. Eto, na primjer, mogli bi da navedem školu, našu školu sa opštine Stari grad Drvo Art, koja važi za jednu vrlo progresivnu školu. Ranije je to bila drvno-prerađivačka. Drvno-prerađivačka i to je bilo ono kao ide sa najlošima. Sada ima odlično ime. Sada ima odličan program, odlične profesore, direktorku i ima tog fantastičnog mladog momka koji je u sukobu sa celim tim naprednim sistemom. Tako da upravo taj njegov bunt će biti nešto što će i tu školu voditi napred. Pa, htio sam da kažem da on baš onako tradicionalno, porodično nasleđuje zanat i da to radi se konkretno o Danku, to je dečko, jedan od dvojice momaka iz Drvo Arta, koji je upravo to, baš kao što kaže Ana, kompletno suprotan tim nekim modernim stavima, a opet u skladu sa svojom tradicijom, očekivanjem roditelja i tako. Da, vrlo zanimljivo. U krugu porodice. To što se meni najviše dopalo je što stvarno svako od njih može da bude uzor nekom drugom, i starijem i mlađim. Znači, uzori ili idoli... Je ti pomogao ovaj film da bolje razumeš ovu generaciju o kojoj vas je priča u filmu? Ne znam da li baš to tačno mogu da kažem, zato što i dalje na njih gledam kao na decu. I dalje nekad na sebe ne gledam kao na dovoljno odraslu i mislim da još uvek su godine i godine ispred nas, ispred mene, da će se mnoge stvari promeniti i na neki način mogu da gledam sa simpatijama na njih, jer znam da će se u njihovim životima toliko stvari promeniti, da će taj bunt moći da preraste nešto potpuno destruktivno, što naravno nije ideja, ali će moći da preraste nešto najkreativnije na svetu i da će oni... Ali će postati ljudi sa kompromisima, što verovatno u ovom trenutku nisu. Verovatno, ali će biti sigurno lideri u svojoj zajednici, makar u lokalnoj zajednici, i to je zaista nešto što je prava stvar. Lideri, znači. To je istina, da, tačno. Dobro, ljudi, sutra premijera, neću da te mučim još, mislim, pretpostavljam ti je sutra ono dug dan, što se kaže, da te očekuje puno obaveza, već danas, bravo. Kad premijera u opštini Stari grad, je li tako? Da, sutra u 20 časova. A kakva ti je ideja posle? Mislim, jel bi voleo da ovaj film nešto ide na neke festivale i to? Da, to je jedan od planova, treba ga prevesti, pripremiti, to je sad tek jedan potpuno drugi proces, da, kome se jako radujem, naravno. Da, kao težak je život, da. Težak je život nas umetnika. Prilično je moderna fotografija, prilično prikazuje Beograd u lepom svetlu, u stvari u svetlu kako ga ja doživljavam. To mi je drago što ako bude i bit će sigurno učesnik mnogih festivalima što će prikazati Beograd u nekom lepom sunčanom danu, u nekom lepom svetlu. Da, snimanje leti pritom, da. Dobro, a malo te fasade kad bi mi realno sređivali, onda bismo imali lepše slike, kad ne bi baš bile Nije to pitanje samo fasada, to je pitanje i kolovoza, to je pitanje naše kulture na tim kolovozima i na tim ulicama. Tako da ja naravno mnogo volim Beograd kao i svi ovi naši mladi kao i Vasija i mislim da upravo će biti dobar predstavnik na festivalima dokumentarnog filma. Mi ćemo pomoći da se on prevede. Također će sutra gosti dobijati kopije filma. Jeste, u jednom malom leafletu. Nadamo se da ćemo možda od vaše televizije i od drugih televizija koji podržavaju lokalnu zajednicu dobiti odobrenje da ga u celosti emitujemo kod vas. Bilo bi super, ja bi se baš tome radovala stvarno. Ja bi se tome baš radovala da se ovaj film emituje. Tako da smo već u nekim pregovorima. Naravno Vasija, pošto je njegovo autorsko delo. Dobro, Vasija, mi smo sutra uveče odmah da znaš tu sa kamerom, tako da ćemo obeležiti atmosferu, pa će oni budni moći to uveče da gledaju. Ja mislim da smo nešto čak smislili u informativnom programu, da ćemo vidjeti kako je bilo na premijeri ovoga filma. To je Beograd, čuj. Hvala vam ljudi puno što ste večeras bili ovde. Držim ti fige i za ovaj dalji proces koji te čeka posle premijere, da bi zaista mogao negde da i svetsku publiku upoznaš sa mladim ljudima Beograd. Hvala vam. Hvala vam puno.